Top 5 najgorih predmeta u školi. Na 5. mestu muzičko. Ok, normalno je znati muzičke instrumente, ali kompozitore. Zašto bi ja morala da znam kompozitore? A da ne pričam o tome kad nam daju kontrolni iz muzičkog. Koja je poenta kontrolnog? Na 4. mestu je biologija. Ja mislim da je dovoljno što znam šta je ćelija. Ćelija je osnovna strukturna i funkcionalna jedinica građe svih organizama. Zar ne? Na 3. mestu je istorija. Ok, ja lično ne volim istoriju. Normalno da znam neke osnovne događaje, godine i datume, ali ne sve. Nisu mi jasni ljudi koji znaju apsolutno svaku godinu šta se kad desilo i za svaku godinu u istoriji oni znaju po neki događaj. Kako? Na 2. mestu, naravno, matematika. Kao definitivno najgori predmet. Šta će bilo kome sinus, kosinus ili bilo šta slično? Mali life hack za sve koji ne znaju matematiku kao i ja je ova aplikacija s kojom ćete vrlo lako i brzo naučiti matematiku, barem onoliko koliko je dovoljno. Koji predmet je na 1. mestu, pišite vi u komentarima i napišite obavezno vašu listu najgorih predmeta.